Danas je 7. mart 2020. godine i u redakciji izdavačke kuće Pešić sinovi sedimo sa jednim potpuno nesvakidašnjim gostom. Nesvakidašnje je zbog toga što je reč o jednom političaru našem, a vi znate da mi sa političarima uglavnom ne pravimo razgovore, jer su oni već dovoljno prisutni u javnom životu. Međutim, reč je o jednom potpuno drugačijem, rekla bih, neobičnom političaru, koji je prvi među ostalima prepoznao značaj prećutane istorije. Reč je o gospodinu Saši Raduloviću, predsedniku stranke Dosta je bilo. Saša, dobar dan i dobrodošli u redakciju izdavačke kuće Pešić i sinovi. Hvala, bolje vas našao. Ja sam relativno skoro, pre možda 20-ak dana, gledala jedan vaš govor koji se održao, vi mi ispravite ako ja sad pogrešim, čini mi se da je to bila vaša godišnja skupština, ali tako? I vi ste u tom govoru izrekli nekoliko stvari koje su veoma privukle moju pažnju, a pre svega reč je o prećutanoj istoriji. Dakle, iz vašeg govora ja sam shvatila da ste vi tu činjenicu o tome da je naša istorija prećutana, falsifikovana, iskreirana više od 100 godina i dalje na snazi, nešto što je od suštinskog značaja za poznavanje, za spoznaju pre svega našeg sobstvenog identiteta, a potom i za određivanje u sadašnjem, a i u budućem trenutku. Kažite mi, molim vas, prvo za naše gledaoce, ponovite ukratko šta ste rekli na toj skupštini, a tiče se prećutane istorije, a onda ću vas pitati dalje. Pa hvala na pozivu da razgovaramo o istoriji, nećemo o sadašnjoj politici, nego o istoriji. Ja sam inženjer elektrotehnike. I napustio sam zemlju 89. godine, prvo sam bio u Nemačkoj, tamo sam radio za Siemens kao inženjer elektrotehnike, onda prešao u Kanadu, tamo su mi se rodila deca, pa sam onda ušao u ekonomiju sa svoje kompanije, tada je bio boom interneta i sve to, pa sam se dosta bavio ekonomijom, pa kad sam se vratio u Srbiju 2005. godine, deca su bila zaboravila srpski, to naša dijaspora dobro zna, srpski je maternji, ali čim deca krenu u školu, odmah engleski počinje da zamenjuje srpski, pa smo se vratili da deca obnove jezik, međutim jako brzo je to se desilo, ja sam ušao u jednu drugu stvar i evo me već 15 godina ovde. E sad, kako sam uopšte došao do istorije? Ja sam prvo mislio, odnosno i tako smo krenuli, bio sam ministar privrede, mislio sam, ajde da uredimo sopstvenu zemlju prvo, ajde da napravimo da ekonomija funkcioniše, pa kad ekonomija bude funkcionisala, onda će i druge stvari funkcionisati. I onda sam nekako, nakon što smo ušli u Skupštinu i nakon što sam ušao u te razgovore direktno sa EU zvaničnicima, sa parlamentarcima, sa mnogim tim političarima, shvatio tu nešto nije u redu. Da mi živimo pod jednom pričom kako je EU neki dobročinitelj koji je došao ovde da nama učini, da nam napravi, da nam popravi, da nama bude lepo. A u stvari shvatio da iza toga stoji jedna brutalna kolonijalna politika. Da smo mi postali, ne govorim sad samo o Srbiji, govorim o celom prostoru Balkana, da na nas gledaju kao na koloniju jeftine radne snage i da praktično čitav taj posao radi Nemačka. Odnosno, mi smo za Nemačku taj i takav prostor. I onda sam počeo malo da se interesujem, i to više slučajno, i za istoriju gledao sam nekoliko klipova na internetu, bilo je nešto i vaših klipova, pa malo Srbija Global, i onda sam shvatio u nekom trenutku da ako ne razumemo našu prošlost, onda ne znamo odakle smo došli, pa ne možemo ni da razumemo sadašnjost, jer ne znamo gde smo bili, kud smo pošli, a onda i nemamo budućnost, odnosno takav narod nema budućnost. A onda i dodatno sam malo drugačije posmatrao Orvela, koga sam čitao kad sam bio mlađi, koji na jednom mestu kaže da onaj ko kontroliše prošlost, kontroliše budućnost. A onaj ko kontroliše sadašnjost, kontroliše prošlost. I onda mi je to nekako postepeno, što sam više čitao i što sam se više upoznavao sa tim, postepeno mi je rasla spoznaja koliko je važno razumeti istoriju, odakle smo došli, šta se dešavalo u prošlosti, da bismo znali kuda idemo. Ono što sam rekao na toj skupštini je prvo da bih voleo da nisam u pravu.
da bih voleo da ovo što imam da kažem i što sam tada rekao nije tačno. Jer bilo bi mnogo bolje da ja tako pričam nešto bez veze, da sam umislio, da sam teoretičar zavere, ili kako to i za vas često govore, nego da je ovo što govorim tačno. A suština je sledeća, Srbija nestaje pred našim očima. I to čovek po čovek, porodica po porodica, dok nas na ovim prostorima više ne bude bilo. Ono što radi Nemačka na Balkanu zajedno sa svim poslušnim autokratama, od Balkana pravi svoju koloniju jeftine radne snage, tako da je sadašnji stepen iseljavanja negde 50.000 ljudi iz Srbije godišnje. Da je plan vlasti, po onome što je rekao predsednik SNS-a, da u narednih 20 godina će se iseliti oko milion naših ljudi i da imaju plan da umesto njih na ovaj prostor nasela je preko milion migranata, da bi to kompenzovali. Pored ovih naših ljudi koji napuštaju zemlju, imamo negativan natalitet. Tako da negde oko milion ljudi će nestati kroz negativan natalitet i Srbija će bukvalno nestati. Mi nećemo nestati kao pojedinci, međutim, kao narod, kao država, više nećemo postojati. I mislim da su koreni svega toga i razumevanje svega što se dešava u stvari u istoriji, da shvatimo odakle smo došli, način na koji nam je falsifikovana istorija, jer praktično preko nje su i uspeli da nas dovedu u situaciju u kojoj smo danas. Da. Da. Evo sad ste mi zapravo, sad ste nam zapravo dokazali da i čitate, što je zaista, da budemo iskreni, redak slučaj među političarima. Saša, vi ste rekli i vrlo ste uverljivo govorili da ste čitanjem i gledanjem raznoraznih filmova koji se jedino na YouTube-u mogu pronaći, zapravo shvatili da mi živimo u jednoj velikoj laži, da je ta laž iskreirana od strane nekog mračnog uma. Sada mi možemo da pravimo razne pretpostavke kako i kada, do duše to je u istoriji i poznato, ko želi da se istinito bavi prošlošću, ona dolazi do zaključaka, ali ste takođe i naveli nekoliko ključnih momenata koji su za našu istoriju jako bitni. Pitanje doseljavanja Slovena, pitanje našeg dugog trajanja na ovim prostorima, što je dokazano sada već i egzaktnim naukama, je li tako? Egzaktne nauke ne mogu da fantaziraju genetikom, tako je, i ostalima. Tako da, pomenuli ste sve to i ja bih voljela sada da mi kažete do kakvih ste vi uvida i preokreta u vašem nekom dosadašnjem saznanju došli, dakle, čitanjem, gledanjem i interesovanjem za ove teme? Pa jedna od prvih stvari koja me je šokirala je bilo saznanje da svi naši srednjovekovni spomenici, pogotovo na Kosovu i Metohiji, imaju jedan srpski kalendar na sebi, odnosno neke godine za koji sam prvi put čuo, evo recimo pre jednu godinu i po dana, možda dve. I da je po tom kalendaru danas 7528. godina, uskoro će biti 29. Pošto nam godina počinje na Đurđevdan, ali ne onaj kako ga danas slavimo, nego onako kako je to bilo po starom srpskom kalendaru. I onda sam bio potpuno iznenađen i zatečen tim. Onda sam otišao, bio sam na Kosovu i Metohiji pre negde godinu dana, obišao, otac mi je rođen u Dečanima, tako da sam obišao i taj kraj. Nažalost nisam mogao da sela, kažu mi da još uvek nije bezbedno. Onda sam otišao u Smederevo i tamo na onom ktitorskom natpisu na zidu pronašao isti taj datum. Pa sam se malo zainteresovao oko toga, pa sam čitao gospodina Stavljančevića, koji ja mislim je jedan genijalac, i on mi je kolega i bavi se i meteorologijom i klimatskim promenama, tako da čovek zaista onako veoma svestran, koji je o tome dosta pisao, pa sam tamo i naučio kako se taj standard koji je Sveti Sava ustanovio svoje vremeno, način na koji mi vodimo računa o vremenu.
I onda iz toga su počele polako da izlaze stvari, pa između ostalog sam došao i do tog doseljavanja sa Slovena i onda sam i sam sebi postavio pitanje, na osnovu čega ti znaš da smo se mi doselili u 6. i 7. veku? Da. Kako bi, ne, nekako svim ljudima to izgleda kao, pa dobro, to je poznata stvar. I onda mi pitanje bilo, šta su dokazi za to? Da. I onda sam čitao o tome i pronašao i pročitao lično taj spis Porfirogenita, jel, u kome stoji ta jedna, dve stranice koliko ih ima. Znači, to nije ni za malu decu, a kamoli da, za neku ozbiljnu naučnu raspravu. Onda sam ušao malo, pošto sam iz egzaktnih nauka, jel, ušao malo i u pitanje genetike, pa sam pročitao nekoliko knjiga, između ostalog i Kljosova, jel, pa sam pronašao otprilike kako su te stvari izgledali i onda sam utvrdio da genetika kaže jasno da preko ovih haplogrupa, odnosno YDNK genetike, da se haplogrupa I2, odnosno I, doselila u Evropu pre 40 do 45.000 godina. I da je to prva genetska grupa homo sapiensa koja je došla u Evropu. Da kad dođemo do vremena Lepenskog vira i do Vinče, da razlog zašto je ovo područje ovde toliko u stvari izvor evropske kulture, zato što su klimatski uslovi na ovom prostoru bili najbolji. Znači, u celoj Evropi, znači, povlači se ledeno doba, znači, i ovaj prostor predstavlja savršen prostor za začetak kulture. Kada ljudi mogu da proizvode višak vrednosti i ostaje im vremena da misle, da razmišljaju, da posmatraju, da gledaju nebo, da posmatraju astronomske pojave itd. Tako da je očigledno da je postojao razlog i sve ove druge nauke koje su egzaktne nam govore da se to desilo. I onda zamislite mog zaprepašćenja kad sam utvrdio da moja haplogrupa je I2A. Znači, to je haplogrupa koja je pronađena na ovom prostoru. Tako reći aboriđinska, da kažem. Tako je. I vi ste ovde starosedali. Međutim, onda pogledam i sa druge strane, pošto za slovensku se kaže R1A, recimo Kljosov dokazuje da se u stvari cela ta slovenska grupacija doselila baš na ovaj prostor pre 10.000 godina. I da su onda pre 5.000 godina u stvari se vratili nazad u Rusiju, pa deo sišao u Indiju i tamo je cela ova sanskrit, arijevski put. Arijevski put, tako je, pa Perzija i tako dalje. I onda pratite, znači, ovo su neke stvari koje ne možete falsifikovati. Znači, ovo je nešto što je jednostavno naučna stvar. A onda čitam, i što mi je najneverovatnije od svega, svetski naučnici govore o tome. A onda pronalazim neke naše ljude koji pokušavaju to da pobiju. Pa onda recimo čitam jedan članak, ja mislim da se zove Poreklo RS ili kako već, gde zaboravio sam kako se zove čovjek, on sad pokušava da objasni kako mi ne potičemo, odnosno naša haplogrupa I2A nije od te starosedelačke, pa pazite, našli su 20 kostura, od toga 12 ima I2A. U sebi. Pa možda mi nismo direktno od jednog od njih, ali u to vreme su živele stotine hiljada ljudi, a glavna koncentracija I2A haplogrupe je ovaj prostor. Dinara je u stvari najveća koncentracija. A čini mi se da postoji i jasan razlog za to, pošto uz doline reka, jeli, dolazili su razni pa su se mešali sa nama, jel? A ljudi su, kad dolazi neki osvajivač, bežali u brda, pošto je tamo bilo lakše za odbraniti se, tako da je koncentracija na Dinari recimo 70%, a kako silazite polako u reke, ona pada, tako da recimo u Srbiji negde oko 38% I2A, negde oko 16% R1A, ove slovenske, i kad pogledam i svoju istoriju, moja je mešavina I2A i R1A. I onda izgleda logično da su se te dve haplogrupe pomešale na ovom prostoru pre 10.000 godina, miroljubivo živele, kao što nam govore, svi dokazi iz vinčanske kulture, nije bilo zidova, nije bilo, bilo je nasilje individualnog, naravno, ali ne i organizovanog, ne robovskog načina, odnosno uzimanja robova, ljudi su imali kuće koje su bile slične jedna drugoj, svi su morali da imaju znanje, odnosno ono se širi, i tako dalje. I onda sve ove stvari, kad vam se sklopi sve to u jednu sliku, onda shvatite da ovo što čitate, što je zvanična istorija, nikakve veze sa stvarnim događajima
Nema. I od toga onda, znači kad su mi se te neke stvari složile, onda sam počeo bukvalno da gutam sve što sam mogao da nađem. Naravno, tu ima i stvari koje su onako malo nategnute. Naravno. Ima neki stvari gde se ljudi daju previše slobode, a onda to protivnici ovoga vešto koriste da pričaju o teoriji zavere. O tome, znači, najlakši način da diskreditujete neku ideju je da nađete neku, izvinite na ovoj reči, budalu, koja će istovremeno da kaže, nismo se doselili u 6. i 7. veku, ovde smo starosedeoci i zemlja je ravna ploča. Znači kad kažete te dve stvari, onda kod normalnih ljudi oni kažu, vama to su budalaštine, jel? I onda praktično odu od toga. E sad, onaj ključni deo koji se tiče ove današnje istorije, kako smo stigli do ovde, je pitanje kako smo kolonizovani. Odnosno, kako smo završili ovde gde smo završili. I tu sam i u ovom govoru koji ste pomenuo jednu interesantnu stvar. Nemačka u 19. veku je bila naseljena ogromnim brojem različitih plemena koje su bila međusobom zavađeni, često su imali su različitu religiju, jel, među sobom, i često govorili različitim jezikom. Ja govorim nemački jezik, živeo sam u Nemačkoj, tako da znam koliko su njihovi dijalekti različiti jedni između drugih. Recimo, između srpskog, dinarskog ili recimo kosovskog ili makedonskog su razlike mnogo manje nego između različitih delova recimo Bavarske, samo u Bavarskoj i Nemačkoj. I oni su uspeli da od tih različitih plemena sa različitim religijama na različitim teritorijama, koji čak govore različitim jezicima, naprave jedno carstvo. I to je bilo 1871. godine. Nasuprot tome, Austro-Ugarska i Nemačka su na prostoru Balkana radile upravo suprotno. Znači, od ljudi koji imaju istu genetiku, isti su rod, a iz toga potiče i narod. Znači, su uspeli da od svake teritorije, od svake religije, plemena koji govore istim jezikom, polako odlamaju komad ko komad i od toga prave zasebnu naciju. I onda su doveli do toga da se toliko mrzimo, znači ta plemena se mrze međusobom, da kolonizator ima jednostavan posao da praktično zavlada celim prostorom. A onda kad pogledate da su to radili sistematično, znači nemački sistematično, ne slučajno se desilo, nego je bio organizovan, organizovana ta cela kampanja da se to u stvari i desi, onda vam postane kristalno jasno šta se dešavalo na ovom prostoru. I mislim da u tome doktorat ove Toleve, bugarske istoričarke, u stvari mnogo govori, pošto ona u toj svojoj knjizi govori o tome kako je Austro-Ugarska, odnosno car, oformio jednu grupaciju pri dvoru koja je napravila albansku naciju. 1896. godine je počeo projekat, završen 1908. godine. To sad ne možete da promenite, ta nacija jeste napravljena. Ali nam je bitno da shvatimo da aršin koji su primenjivali na Balkan, na nas, na starosedeoce, na ono što su Rimljani zvali Ilirima, jel? Gde su gledali kako da rasture, podele i zavade međusobno, kako su upravo suprotno, i ovo je kristalno jasno iz njenog doktorata, koji je odbranila inače u... Uradili sa sobom sami. Uradili recimo u Albaniji, gde su uzeli različita plemena, koja su takođe bila zaraćena, i napravili državu ili uradili sa sobom samim, kako kažete. Znači, upravo suprotno. I onda, kad to shvatite, onda shvatite ste deo jednog kolonijalnog projekta, koji je zamislio da na takav način vlada ovim fantastičnim prostorom na kome živimo, i mislim da je taj proces nije završen, i ovo što se dešava u Crnoj Gori, mislim da je upravo nastavak iste te kolonijalne politike, gde bi sada od jednog naroda, znači ja sam, moj otac je rođen u Crnoj Gori, deda, i onda je deda otišao na Kosovo 20. godina kada je kralj naseljavao Kosovo, tamo mi je rođen otac, tako da mogu bez ikakve zadrške da govorim o ome, ja sam Srbin, mi smo Srbi tamo svi bili od uvek. E sad bi da naprave novu naciju, država Crnogorska niko je ne negira, ona je postojala i ranije, postoji sada i nikom i ne smeta, ali sada su pokušali da naprave naciju, pa im to ne ide tako dobro, pa su onda zaključili da jedini način da završe taj proces je u stvari da naprave izmišljenu crkvu dole, jer će to valjda da napravi. I onda kaže Milo Đukanović, kaže, mi se borimo za građansku Crnu Goru, valjda tako što građanska država pravi sebi svoju crkvu, jel? To je, nema ništa građanski od toga.
Da. A do tada je država malo građanska, ne znam šta je. Da. Dobro, dakle, suština čitave ove priče naše današnje jeste prvo da nam ispričate kako ste, dakle, došli do toga što ste upravo učinili, ali isto tako i da podvučemo značaj poznavanja, dakle, sopstvene prošlosti, upravo iz ovih razloga da nam se te greške koje su se događale u prošlosti više ne ponavljaju. Jer mi smo stalno kroz našu istoriju uvek ponavljali iste greške i evo čini se da je to slučaj i sa danom današnjim, da je to apsolutno nepromenljivo. Dakle, koren svega toga leži u poznavanju sopstvene prošlosti. To je suština, je li tako? Tako. Kažite mi još po vašem mišljenju, Saša, zašto je potrebno, dakle, da poznajemo sopstvenu prošlost, da znamo istinitu našu istoriju u nekim vremenima koja dolaze, a koja će, po svemu sudeći, biti veoma prelomna za nas? Rekao bih da ako malo pogledamo način na koji se desila kolonizacija ovog prostora, kolonizator sa ogromnim sredstvima ulazi u zemlju i kupuje elitu. Tako je. Kupuje na različite načine, kupuje počastima, kupuje time što dobija kod njih određene pozicije i jeli dižu se kao ličnosti u nazovi evropskim okvirima, da bi onda prihvatili, progutali i svom sopstvenom narodu prodali neke stvari koje nisu u njegovom interesu. I nažalost, to nam je stvar sa elitom koja je i u 19. veku, a pogotovo danas, znači došla do takvih razmera da je to prosto neverovatno, se čovek zapita kako je moguće. Ljudi su očigledno spremni da za sitan ćar i za tu ličnu sujetu u stvari prodaju sve. I onda imamo to da smo recimo u 19. veku, gde se tek nastajala srpska država, koja je bila uklješćena između tri carstva, ili Austro-Ugarskog, Ruskog i Otomanskog carstva, koja se borila za oslobođenje naroda. Da smo malo pažnje posvećivali istoriji, identitetu i razumevanju tih stvari, a mnogo više nekim drugim stvarima, a na kraju smo izgubili upravo ovu identitetsku bitku, kojoj je istorija važna komponenta. Tako da, ljudi koji ne poznaju svoju istoriju, koji ne razumeju taj kontekst, su laki za manipulaciju. Zato istorija jeste ključna u razumevanju toga šta vam se dešava, pa kad vam dođe neko novi, da vam radi iste one stvari koje vam je radio neko prethodno, da se malo zapitate šta se tu dešava. Imamo, ako pogledate ovo, retko se kod nas pominje, ja ga pominjem sve više, pročitate Načertanije Ilije Garašine iz 1844. godine, gde on jasno opisuje geopolitičku poziciju Srbije u tom trenutku, interese pojedinih sila i onda pronalazi put kako sa tim da se nosi. Danas mi takvog dokumenta nemamo. Imamo kupljenu elitu koju nam praktično različiti mediji poturaju kao elitu. Malo pogledajte, većina tih ljudi koji vam se pojavljuje u medijima su ljudi koji su prošli kroz neke nevladine organizacije, i to je baš apsurdno, zovu se nevladine, a finansiraju ih vlade stranih zemalja. Gde nam se odjednom, evo sad se pojavljuju neki novi klinci, jeli, koji odjednom s neba pa u rebra se pojavi neko i sad vam objašnjava trenutnu situaciju i niko se ne pita, a otkud ovaj čovek Otkud on ovde, tu? čime je zaslužio da celoj naciji objašnjava šta se u stvari dešava. I onda, evo, recimo, sad je otkriveno veliki skandal u evropskim razmerima, otkriveno je da od 100 stalnih sudija Evropskog suda za ljudska prava, 22 njih je direktno vezano sa Soroševom nevladnim organizacijom, Fond za otvoreno društvo. Znači, i to sad je, znači, velika, velika tema u evropskim okvirima. Dosta je bilo članica te jedne panevropske grupacije stranaka koje su suverenisti. Odnosno, mislimo da je EU globalističko zlo,
koji ima za cilj da obriše suverene zemlje Evrope i da napravi praktično prostor za bankarsku dominaciju, da imigranti u stvari služe za to i da još jednom kažem, ovo je jako bitno, migranti su žrtve, oni nisu krivci za ovo što se dešava. Da. Međutim, bankarski globalizam, velike korporacije i banke u stvari koriste migrante za ono što im treba, a to je uništenje suverenih zemalja Evrope. I ova priča oko Evropskog suda za ljudska prava u stvari nam govori o onome što se dešava u Srbiji. Ja ne znam da li postoji sfera društva u kome fond za otvoreno društvo nije tu. Pa znam, oni sazivaju vladu i opoziciju na razgovore. Pa ko su ti, odakle, na koji način su došli u tu poziciju i zbog čega uopšte bilo koji Srbije pristaje na te stvari. Ima jedna fantastična izreka Gandijeva koja mislim to jako dobro opisuje. Ona kaže, vaš najveći neprijatelj nije okupator i kolonizator. Vaš najveći neprijatelj je vaš sunarodnik koga plaća okupator. Valja nam se probuditi i valja nam ustati, inače ćemo nestati. Mislim da polako dolazi vreme za treći ustanak. Poslednje pitanje moje za danas biće upravo to što ste sada inicirali, a to je ta naša, po znacima navoda, elita, koja je prihvatila da za šačicu tih nekih šarenih perli ili kako da ih nazovemo, odrađuje jedan autošovinistički posao, jedan posao koji apsolutno, ne služi na čast ničemu i nikome, osim zadovoljenju tih nekih njihovih materijalnih prohteva. Dakle, je suštinska priča koja traje već stotinu godina i sada ona doživljava jedno rascvetavanje, rekla bih, u tom poricanju nacionalnog identiteta do te mere da se i udžbenici štampaju, da naša deca od osnovne škole uče, neverovatne interpretacije i neverovatne laži, ali oni i dalje opstaju. Dakle, kako se protiv njih izboriti? Napravit ću jedan kratak uvod, pošto mislim da je recimo katedra za istoriju na Filozofskom fakultetu u stvari leglo toga. Interesantno mi je da istoričari, recimo Tibor Živković, koji je kao bio rodonačelnik te Bečko-Berlinske škole kod nas, pred smrt je počeo u stvari da govori o tome šta, da u stvari ničemu ne treba verovati. Čitao sam Svetislava Bilbiju i to mi je recimo bilo jedno potpuno otkrovenje, bio sam šokiran. Gde je čovek uzeo ove etrurske spomenike, na kojima su u kamenu uklesani neki natpisi, govorimo o 1000 godina pre nove ere. Znači, 1000 godina pre nove ere. Etrurci su inače po Rimljanima osnovali Rim. I onda čitam tu njegovu knjigu koja kaže da niko nije uspeo da dešifruje šta piše na tim spomenicima. I onda je on uzeo sve te znake, koje je pročeo neki 400 natpisa koliko ima, lepo i kategorizovao, svakom znaku pridružio jedno ćirilično slovo i pročitao šta piše. Mogu i ja da pročitam. Mora čovjek malo da se potrudi, da bi razumeo to. I tamo pronađete da su oni sebe zvali Rasenima, odnosno Rašanima, Rasima, i tu se nalaze naše reči. Znači, govorimo o 1000 godina pre nove ere. Ovo je nešto što ne možete da sakrijete. Onda gledao sam i razgovarao sa Goranom Šarićem, hrvatskim istoričarom, teologom, ali istoričarom, koji govori o tome da su negde početkom nove ere na prostoru Balkana, odnosno Ilirikuma, mrvljeni kameni spomenici, da bi se sakrilo šta na njima piše, pošto je to nepobitan trag toga da postoji. I da imam istoričare koje ne interesuje ovo. Znači, meni je ovo frapantno da imam istoričara, naučnika, koga ove stvari ne interesuju. E sad, recimo, da se malo pomerimo u vreme nastajanja srpske države.
Mi smo se, Rusija je svoju politiku, Rusko carstvo je oslanjano na Bugarsku. I gledali su kako Sanstefanski mirom da nam odvoje značajan deo Srbije i da ga pripaje Bugarskoj, jer su iz ko zna kojih razloga mislili da je to najbolji način da promovišu svoju politiku na na ovom prostoru. I Ilija Garašanin u svojoj Načertaniju kaže najbolje bi bilo kada bi Rusko carstvo htelo da ovde pomogne nastanak samostalnih država. Nažalost, imaju neke druge namere, pošto su svetska i kolonijalna sila. Nama je bitno da shvatimo da narodi mogu biti prijatelji, ljudi su prijatelji, države su, carstva, odnosno svetske sile imaju samo interese. I sad, s druge strane, Austro-Ugarska je gledala kako da uzme što veći deo i onda su se Obrenovići okrenuli ka Austro-Ugarskoj na Berlinskom kongresu kako bi taj deo bio pripojen Srbiji. Veliki deo Šopluka odustali su od njega, znači to je bilo pola Bugarske u stvari, i da ne govorim dalje o sve o tome. I onda je potpisana jedna tajna konvencija između Srbije i Austro-Ugarske, koja je izašla na videlo, ja sam je čitao, ona nije poznata javnosti, na šta se sve Srbija obavezala, odnosno šta je sve morala đavolu da da, da bi dobila to što je dobila, nastajanje te države. Između ostalog, Čedomir Mijatović, koji je potpisao to, koji je naš drugi predsednik SANU, jeli, koja se nije tako zvala u to vreme, Akademija. je u stvari dozvolio Benjaminu von Kalaju, koji je bio konzul u Beogradu, koji je posle toga bio ministar financija Austro-Ugarske, koji je upravljao sa Bosnom i Hercegovinom dok su radili aneksiju, da napiše istoriju Srba i da mu se još zahvali u ime srpskog naroda, kako konačno imamo nekog prijatelja Srba koji nam je u stvari uvalio celu ovu bečko-berlinsku Padalo. Znači, naši ljudi, naša akademija nauka je to uradila. U isto vreme su Milojeviće izbacili praktično iz profesije, načinili od njega budalu sklonili celu istoriju koja se učila na velikoj školi. Znači, te i takve intelektualce imamo do danas. On je postao grof, odnosno car Austro-Ugarske ga je Tako je. imenovao za grofa. Tako da, ovo je način na koji je to rađeno kod nas kroz istoriju. I onda ne čudi da je to ostalo praktično do danas. Mi smo se u komunizmu potpuno pogubili. Tamo smo u stvari i najveću štetu, mislim, pretrpili, govorim na ovom intelektualnom delu, gde je neki neverovatan internacionalizam i neke potpune besmislice zavladale celim ovim prostorom, tako da ne možemo da se iščupamo od toga od 90. godina na ovamo. Mi morat ćemo da se probudimo. Ne nestaje samo Srbija, nestaju i svi drugi sa Balkana. Ovo što se nama dešava, dešava se i Hrvatskoj, dešava se i Makedoniji, dešava se u Bosni i Hercegovini, U Crnoj u Gori. Crnoj Gori, da. Jedina velika razlika, pazite, dešava se i u Rumuniji, da ne otvaramo sad pitanje kako je nastala Rumunija i Tako je. Bugarska i tako dalje. Recimo, ovo rasparčavanje naših teritorija se ne dešava, na primjer, u Hrvatskoj. Ne pada im na pamet da recimo od Istre prave naciju, da od Dalmacije prave naciju, da od Slavonije prave naciju, što je u redu, je li? Međutim, sa druge strane im pada na pamet da od svega prave naciju. Praviti recimo od Crne Gore naciju, to je kao da od Hercegovaca, koji su Srbi, da pravite naciju. Ili Šumadinci da postanu naciju. Ili da, mislim, u Bačkoj postanu naciju. Tako da, to pitanje elite nam je kritično važno. E sad, pošto nemamo elitu na koju možemo da se oslonimo, onda dolazimo do toga da moramo nekako direktno da dođemo do ljudi. Odnosno, deo elite koja govori o ovome, ne dobija ni jednu zvaničnu poziciju u državi. E sad, tu vam ulazi jedan drugi deo bankarskog globalizma, nisam mislio o tome da pričam, mislim da je bitno da pomenem. Vi znate šta je SCI lista, to je ova lista po kojoj, da bi neko postao profesor na fakultetu, mora da ima objavljene članke na SCI listi. Znate ko je vlasnik SCI liste? Thomson Reuters korporacija. Znači, Thomson Reuters korporacija, Reuters je osnovao Rothschild, je vlasnik liste časopisa u kojoj morate da objavite tekst da bi postali profesor negde. Onda nije ni čudo što nemate ni jednog ekonomistu profesora koji će govoriti o bankarskom globalizmu, o tome ko štampa novac, nemate ni jednog istoričara koji će biti govoriti o tome. Možete recimo da nađete Noama Chomskog, koji je lingvista,
da priča o stvarima koje nisu lingvistika, jer je postao doktor i profesor kao lingvista. Tako ne možete ni u Srbiji, ni jedan mladi čovek ne može da postane profesor, ne može da prođe sito koje je napravljeno da bi se sve te stvari odradile. Tako da nam je bitno da shvatimo da postoji očigledno vrlo organizovan plan, način na koji se domaće elite spuštaju na dole, odnosno ne dozvoljava im se da dođu do izražaja i da konačno shvatimo da su nam sve elite u stvari projektovane i da moramo da gradimo, potreban nam je novi početak. Moramo doći direktno do ljudi, ponuditi im dokaze, objasniti im da je ovo važno i mogu da vam dam jednu, ja mislim, ohrabrujuću vest oko toga. Recimo, moju decu, koja su sad, završavaju fakultete jedno i drugo, u 20. godinama, nije interesovalo ništa o politici. Neće da se bave tim, oni imaju svoj život, imaju stvari koje ih interesuju, žele tim da se bave, nekako doživljavaju politiku kao, ma neko već će voditi računa o tome, i urediti zemlju. Kad sam im otvorio pitanje istorije, ne da su slušali, očigledno ima nešto prirodno u ljudima što želi da čuje. Sa naše strane mislim da treba da pazimo da ne pravimo ogromne, neke, da ne pravimo teze koje ne možemo da potkrepimo, da idemo korak po korak, da kažemo manje, a ne više, ono što smo kazali da bude provereno, jer nama i vama sigurno i meni nije u interesu da nam istorija bude ovakva ili ovakva. Ja samo hoću da bude onakva kakva jeste bila. A u razgovoru sa dosta istoričara i čitajući mnogo sam nekako video da mi ni jednog originalnog istorijskog dokumenta nemamo. Sve su neki prepisi koji su rađeni u 16. i 17. veku po nekim manastirima po Evropi, tako da dosta ljudi već govori o tome da u stvari je renesansa sa sobom donela potpun falsifikat istorije koji je u skladu sa silama koje su bile u to vreme. Dakle, ako možemo da zaključimo, potrebna je jedna nova renesansa, odnosno jedno novo buđenje. I kako vi rekoste, pošto su institucionalno putevi za sada zatvoreni, potrebno je obratiti se direktno čoveku i krenuti pojedinačno od jednog do drugog. Dakle, potrebno je da se dogodi jedno veliko buđenje, u protivnom, nažalost, nestaćemo. Da. I dodatna stvar, za sve ovo bitno, manje je više. Ne ići sa ogromnim tvrdnjama, neproverenim stvarima, znači treba to strpljivo graditi, jer inače lako će vam oboriti to i kod ljudi proizvesti osjećaj da to nema veze, a cilj nam je da probudimo veliki broj ljudi, da počnu, što ste pomenuli na početku, da čitaju. Ajte barem proverite ovo što govorimo. Nemojte da nam verujete na reč. Uzmite sami, čitajte, postavite sebi ova kritička pitanja. Ako ste misleći čovek, pa to je minimum koji treba da uradite. Slažem se, apsolutno. Dakle, da kažemo još jedan puta, na pragu smo dve solucije. Ili ćemo ostati, opstati, ili ćemo nestati. Zavisi vrlo često, gotovo uvek od nas samih. Saša, hvala na ovom razgovoru. Dakle, bio je to Saša Radulović, osveženje za mene barem, jedini političar koji je shvatio razloge, suštinu i važnost poznavanja prećutane istorije i konačno političar koji čita knjige.